Znaš da ovo kviz u kome treba da ljudi vide koliko se poznajemo? Pazi šta radiš i šta pričaš. Kviz? Da. All right. All right. All right, all right. Ko je nervozniji ujutru kada se probudi? Pa Radomir, kada se probudi, onda mu prvo brojke sevaju u glavi i prvo što uhvati je kompjuter da vidi tabele, da li su legle sve uplate, da li smo sve račune platili, ko šta duguje, a ja sam u fazonu, ajde popijemo mirno kafu i da se malo ljubimo i pričamo. Inače, kad se ja probudim, pogledam nju, a njoj sve lepo, uživa, život, ono ni brige nikakve nema. I onda se iznerviram dodatno, nije valjda čoveče da te ništa na ovom svetu drugo ne zanima, sem to ti bude samo lepo. Da, samo me to zanima. Ko je posesivniji? Ko je posesivniji? Pa ja ću reći. Jesi ti rekao goca? Pa svi kažu goca. Šta ja kao? Ti si jedna ljubomorna, ono, džukila, razumeš? Pa ti si posesivno, bre, čeču, tebe, bre, dođi, čerko, ljubimo te, mama, ljubi, dođi, mamo. A to nije posesivno. Nisi me nijednom poljubio danas. Dobro, ja sam posesivni, ajde. Prespavao van kreveta, pa nadam sam prespavao sinoć van kreveta kad sam bio mrtav pijan, je, mrdeo sam ko tvori. Dobro, posesivnija sam. A znaš kakav su noću kad popijem, onda bih i malo da... Da, znam. Da nogu prebacim i to. Ko se više služi belim lažima? Brate, ima li neko pitanje da je Raša? Nema, a? Rašu dobar čovek, bre. Došu u ovaj grad samo neke bele laži. Beograd, bele laži. Da, ovde svi lažu u Beogradu. Mislim, mi svi misle da su zato što u Beogradu da su to bele laži. Ali nije laži laž, to je realno. Da. Ko je prvi rekao volim te? Pa bilo lepo. Znaš na što mislim? Da. Ja sam bila... U tom trenutku ranjivija mnogo. Iskusna devojka, 37 godina. Iskusna devojka. Raspuštenica. Ko više flertuje? Jesi ti stavio goc? Raš. Dobro. Pa ne znam, ja znam za sebe. Ma ti si flertuša. Mislim, ja sam isto flertuša, ali ovaj je... On flertuje sa svima, i sa kamerom, i sa konobarem, i sa... Znaš, sa... Ne, s muškarcima, šta... To ti sa konobarima, ja sa konobaricama. Da, dobro ti, da. Duša moja, ovo ono ti, što ja kažem, baby. A dobro, da. Bebike. Kome više prilaze? Pop. Ne, muškarci mi samo pišu poruke. Pišu poruke i šalju. Da. Ono, pik dik. Da, pik dik. Pik dik. A žene, mislim, žena, deca, gospođe, bake, deke i tako dalje. A muškarci... Normalni ljudi neki, ono, mislim, ljudi. Da. A muškarci uglavnom imaju zazor od mene, mislim, imaju trip da ću ih proždrati kao bogomoljka, ne daj Bože. Jesam ja bogomoljka? Šta te briga za njih, bre? Ma tako je. Ko je veće zlopamtilo? Tačno smo odgovorili ti, ja. Naravno. Ovaj. Ništa ne zaboravljam. Kakav je to mizantrop. I kad tad se osvetim. Da, on je osvetoljubiv i ne zaboravljam ništa. Ja zaboravljam... Ne, ja ne zaboravljam, ali sam u fazonu pusti. A u stvari sam prestao sam da se svetim. Mnogo mi je lakše tako. Ko više voli igrice u spavaćoj sobi? Pa, mislim, generalno. Ali igricu igram šah svako večer, sat vremena pred spavanjem. Čekaj, misliš na seksualne ili na... Radomir je mislila i na seksualne, da te ispravim. A je... Volim i ja čeče kako ti voliš. To što si ti to meni otkrila ne znači da ti više voliš. Pa ja sam taj koji je... Kako ti kažem... Kod mene džojstik je... Tako je, kod njega je džojstik. Ko ima bolje fantazije? Fantazije? Otko znam ja, 100%. Ti? Priču, pa ja od uvijek sam imao želju da snimam porno filmove, ali ne da budem glumac, nego da produciram te porno filmove. Ali ono erotski, znači, ono stane žena. Radomire. Pukla guma, naišo perica. Radomire. Pa okej. Ko je ti? Pa ja legri meni lepo, pa ti uradi sve šta ima veze. Laži, nema pojma. Samo je mislio seksu sve je... Ne, on je porničar, mislim, kao i svi muškarci, to je to, ali seksualne fantazije u smislu ostvarivih imam ja.
ti bi samo da se snimaš i to je to. Od tvojih seksualnih fantazija. Kadar namestiš špinu. Ko je emotivniji? Ajde, reću da si ti, inače sam ja. Da, eto. Ja sam rekla ti, a ti si rekao ja. A, dobro, isti djavo. Obe smo emotivni izuzetno ovaj, i ono što je recimo za nas zanimljivo jeste da smo oboje dupli rakovi u horoskopu. Metastaze. Da, to je, baš smo onako mrljavca dva, ovaj, ali samo kad smo jedno s drugim, generalno ti i ja se otvaramo jedno drugom, a nismo mrljavci kad je život u pitanju. Ko više šalje seksi fotke? Ti šalješ seksi fotke? A nikog nisam stavio, pa to je... 100%. Moje nisu seksi. Pa tate nikad ništa. Moje su zemljoradničke. Ani moje nisu neki seksi. Mislim, ja ti šaljem malo nešto. I to je to. Nikad mu nisam poslala... Ne šaljem mi golotinje. Ne šaljem mu golotinje. Otko znam kao može telefon da mi ispadne na... Da. Aj dobro, nikad da polni organ i glava ne idu na jednu, na istu fotografiju. Tako da to je zlatno pravilo za svaku javnu ličnost. Čija reč je poslednja u vezi? Ma ona je gazdarica, bre, šta ti je? Znaš kako mene baba učila, kaže, pametni popušta. E, kao da baci pet i spala se me. Izvini, evo, da ti bacim pet. Pazi, ekser. Da, mnogo je lakše ovima koji misle su pametniji da su drugi glupi. I pritisni zvono i subscribe-uj se ili beži odavde. Ovo je bio kviz. Nadam se da ste se bar ludno zabavili i nasmejali. Dobro se u stvari i poznajemo. Realno. Pa kako se ne poznajemo, bre, 11 godina smo zajedno, čovječ. A vi ste vremena proveo sa tobom nego sa Burazirom i babom u srednjoj školi faksuje. Majke mi. Oduzela sam u najbolje godine života.